Prvo, hvala vam što ste me pozvali, jako mi je drago što sam došao. Znate, ja sam probao razne specijalitete po celom svetu, ali sam shvatio juče, pošto nisam do tada probao peglanu kobasicu, iako sam iz Aleksinca, potpuno neverovatno, shvatio sam da sam protraćio svoj život potpuno. I mi se kao bavimo umetnošću i kulturom, ali znate šta, neki put i odradimo samo posao, zanatski. Ovo ovde što vi radite sa vašim specijalitetima je, čini mi se, prava umetnost, jer to mora da se uradi s puno duše i puno srca. Zato vam hvala. I zato sam ispremio i napisao jednu pesmu, jer u poslednje vreme često i pišem, a ne samo glumim. I napisao sam jednu takvu pesmu koja je posvećena kobasici. Dakle, sudba zanosne kobasice. Rodih se ko u pajici, trava, mir i planina. Bejah stoka, ali u hajci ostah ja bez čobanina. Ne znam šta me tada snašlo, svaki čovek mene ište. U dušu mu nešto zašlo da proždere svome sište. Pretvorih se u tu smesu, pa me suže, lepo paze. Zaklali su mene, jesu, ali sad brinu, nežno maze. Blaženstvo im na licu, dok kod sretak mene gaje. Stasah ja u potkovicu, što im sreću vazda daje. Slasna, lepa, znam sve cake. Postak šmizla, što se kaže. Ali je želja šmizle svake, da je neki dasa smaže. Ne bunim se, meni lepo da osnažim ljudski duh. Svak mi tako nežno tepo, dok mu dražim fini njuh. Piroćanci topli, mili, što hranite sve gladne, iz srca ste vi izlili kobasice nam hladne. Nek niko više ne haje kada lažu da ste škrti. Ko ljubavi bratu daje, taj je jači i od smrti.